Gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić sa saradnicima posetio je fudbalere Radničkog na treningu i čestitao im na plasmanu u Superligu. Dva kola pre kraja prvenstva, Radnički ima nedostižnu prednost u odnosu na konkurente i posle 6 godina vraća se u najviši rang. Uspeh je jako veliki, uspeh je samo njihov. Ja sam izrazio njima duboki naklon i veliko poštovanje za ono što su radili. Niko pre samo godinu dana nije očekivao nešto od ovako našeg kluba. Međutim, fudbalski klub Radnički ulazi konačno u Superligu. Ja mislim da je to jako bitna stvar i za naše sportiste, i za navijače, i za ceo grad Kragujevac, i za buduće mlade generacije koje sada imaju konačno gradu na koga da se ugledaju. Tako da mogu samo da izrazim jako veliko zadovoljstvo. I ono što mi je isto drago da vidim kod ovih mladih momaka jeste da su potpuno u modu da se ne zadovolje samo ovim, nego da jure upravo i šampionski pehar. E sad, udeo u ovom uspehu ima i grad Kragujevac koji je stao iza fudbalskog kluba Radnički. Koliko ovaj uspeh znači i za sam grad? Znači mnogo. I znači mnogo zato što je to potvrda naših težnji da se neke stvari u životu rade čisto i onako kako treba. Vi znate kako je stanje u srpskom fudbalu, znate što smo doživjeli relativno skoro u Lazarevcu i mnogo drugih pritisaka je bilo raznoraznih, ali mi smo uspeli da na jedan potpuno čist način, ja mogu slobodno da kažem, jedan klub koji je jedan od svega par njih možda u Srbiji najčistiji finansiran, potpuno transparentno i uspeo da izbori mesto superligaša. Da li grad ima, da kažemo, uslove i ima sve ono što je potrebno za Superligu? Morat ćemo da obezbedimo finansije, Superliga se igra, malo pre smo se i našalili, ali to svakako nije šala. Uvek velike ambicije gure dalje, ja mislim da ćemo uskoro malo razmišljati o Evropi. Ovo je istorijska pobjeda, ovo je istorijski ulazak u Superligu za FK Radnički, ovo je jedna velika istorijska priča za grad Kragujevac, svi znamo koliko u gradu Kragujevcu volimo fudbal, svi znamo koliko u gradu Kragujevcu vole fudbalski klub Radnički, ovo je jedna posledica, ovo je jedna prava priča koja će tek da napravi jedno malo čudo za grad Kragujevac. Mi smo sada na jednoj velikoj fudbalskoj sceni kao jedan ozbiljan grad koji je 100% osnivač našeg kluba, fudbalskog kluba Radnički. Jedna od prednosti, ja siguran sam da to nije mala prednost komparativno u odnosu na druge, jer mi nismo opterećeni dugovima. Ovo je jedan klub koji je zdrav, koji ima zdravu osnovu, koji ima jaku omladinsku školu. Sami znate, jer ste vi novinar koji ste upućeni u takve stvari, znate da dobrim delom, većim delom su naša deca, naši Kragujevčani, to je iz naše omladinske škole napravljeno sve. Znači, bez obzira na budžet koji imamo, mi smo napravili jednu zdravu priču, jednu zdravu osnovu koja će samo da se nadograđuje. Pitanje je kako će to da se radi, to je za stručni štab, to je za naše trenera. Verujem da ćemo da napravimo jednu pristojnu priču, da ostanemo bar u Superligi, a to je minimum, da pružimo otpor najvećim klubovima, onakav kakav treba da očekuju kada dolaze u Kragujevac i onakav kakav grad Kragujevac očekuje kada mi idemo na stranu. Tako da je, ja ništa drugo ne mogu da kažem sem bravo momci, bravo stručnom štabu, na kraju krajeva bravo i cijelom gradu Kragujevca koji je našao snage da finansira ovako jednu stvar, tako da to je to. Da, ima li grad uslove, odnosno finansije za Superligu? To je odlično pitanje. Mi imamo jedan problem, a to je pandemija. Ne mi, imamo svi. Mi ne možemo da dozvolimo u onom obimu navijačima da prate ove naše male spektakle kao grad sporta koje sad imamo i to je jedan veliki hendikep. Ti dodatni prihodi koji bi klub imao su izuzetno važni. Verujem da će posle ove sezone, posle kraja ove sezone da se situacija promeni, da će i samim ulaskom navijača na stadionu omogućiti jedan dodatni prihod, jedan dodatni i financijski impuls, tako da ćemo naći način. Mi moramo da nađemo način. Ovo je sad jedna velika priča i mi nismo došli ovde da bi samo nas izbacili čim uđemo u Superligu. Da, dosta se priča i infrastrukturi, da li ovaj stadion zadovoljava te uslove, priča se o novom stadionu, kako je tu situacija? To je odlično pitanje. Mi imamo sad tu jedan problem, što jedan ovakav stadion ne zadovolja u potpunosti uslove za Superligu, a s druge strane imamo i drugi problem, jer je ovo jedan od stadiona koji je zamišljen da se rekonstruiše u potpunosti, da imamo novi stadion Čikadače. I sada svako ulaganje veće u ovaj stadion iziskuje problem sutra, jer to je maltene promašena investicija, jer dobit ćemo nov stadion. I onda moramo da nađemo neko kompromisno rješenje, razgovarat ćemo sa Savezom, naći ćemo, mora da postoji neki pravi način da omogućimo da ovi naši momci treniraju na stadionu koji zadovoljava uslove Superlige, a s druge strane da se spremimo za novog Čikadača. Posle osvajanja naslova jesenjeg prvaka,
Radnički je u prolećnom delu sezone nosio teško breme favorita. Ekipa je prebrodila seriju loših rezultata i promenu trenera i došla do zacrtanog cilja. Imali smo opterećenje poslednjih, ajde da kažem, neki dva meseca kad smo i upali u krizu, što je sportski, što je normalno, ali smo znali i verovali da ćemo iz nje izaći i da ćemo uspeti da ostvarimo taj cilj. Cilj smo ostvarili, definitivno smo od sledeće sezone članovi Superlige i eto, s moje strane jedna velika zahvalnost svima, da ne nabrajam reda. Da li vam je ove sezone, da li su vam nedostajali navijači? Svakako. To je totalno druga dimenzija. Videli smo i ovu poslednju utakmicu kada ih je bilo, eto, možda malo više nego inače, koliko to odmah drugačije izgleda, jel stvarno malo je i mučno igrati, ajde, ne mogu da kažem, ne igramo mi pred 50.000 ljudi svaku utakmicu, ali verujte da svaki glas koji čujemo sa tribina pozitivan znači, nekad i negativan može da nas trgne, ali pozitivan definitivno znači, tako da su nam mnogo nedostaje, ali iskreno mislim da bi ovo mnogo ranije završili da smo imali njihovu podršku. Nekako smo postali, daj da kažem, letargični u nekom prethodnom periodu, možda i zbog toga došlo je do nekog opuštanja verovatno i to utiče, nisu oni bili tu da nam drže tenziju i tako dalje, ali sigurno da su nam nedostajali, ali čekamo ih. Čast i zadovoljstvo mi je da sam uspeo sa ovim divnim momcima da ostvarim cilj, da se plasiramo u Superligu. Ja bih iskoristio ovu priliku da prvi put javno čestitam momcima na ostvarenom rezultatu. Mislim da su oni izneli najveći teret ovog uspeha. Takođe iskoristio bih priliku da čestitam i bivšem šefu stručnog štaba Aleksandru Linti i njegovom stručnom štabu, jer i njihov doprinos je nemerljiv u ostvarivanju ovog uspeha. Naravno, našim vernim navijačima, ljudima iz uprave kluba, ljudima iz omladinske škole, Skupštini grada na čelu sa bivšim i sadašnjim gradonačelnikom. Svi negde su dali svoj neki doprinos da bi ostvarili ovaj cilj i ja im od srca ovom prilikom čestitam. Evo, kad pričamo o ekipi i igračima, bila je zaista turbulentna sezona, usponi i padovi. Kako su se oni to podneli? Kako ste zajednički na kraju došli do uspeha? Pa jeste. Negde u trenutku kada sam ja došao na čelo stručnog štaba, nije bila baš sjajna situacija, atmosfera, što je normalno negde, jer čim nema rezultata, odmah je problem te vrste. Momci su se negde prepoznali težinu te situacije i zajedničkim snagama smo došli pre svega do nekog dogovora, shvatili ozbiljno situacije i odradili ovaj posao na način kako smo negde i planirali. Zbog epidemije, fudbaleri Radničkog bili su lišeni podrške sa tribina. Uprkos tome, igrači su ovim uspehom obradovali svoje brojne navijače, koji žele da klub 100. rođendan dočeka u elitnom društvu. Svaka čast, stvarno, odigrali su prvi deo sezone, fenomenalan i lep fudbal, imali smo i rezultate, onda je krenulo malo lošije drugi deo sezone, ali kad je bilo najteže, pokazali su da su ekipa i da zaslužuju mesto u najvišem rangu. Ali to nije naš konačni cilj. Radnički, Kragujevac i cela Šumadija žive za to da Radnički uđe u Evropu. Evo, već jedno skoro 100 godina, san Kragujevčana je da Radnički izađe u Evropu, tako da je ovaj ulazak u Superligu samo jedan korak ka tom cilju. Naši planovi nisu da se čisto zadržimo, nego i da narednih par godina se čak i plasiramo u Evropu. To je neki, kažem, plan i stav kluba, jer mislimo da Kragujevac zaslužuje da uvek bude u gornjem delu tabele i po, da kažem, ljubavi prema klubu od strane navijača, jer vidite, nije samo navijačka grupa praćenje kluba. Kragujevac kao grad voli ovaj klub, naravno navijačka grupa je uvek prisutna, jaka i dobra i među najboljima u državi, ako ne i najbolje, jer najvernije prati svoje, da kažem, svoj klub i svoje
selekcije i mlađe i starije, ali Kragujevac grad zaslužuje superligaša, jer smatramo da ljubav prema fudbalu je i te kako izražena u našem gradu i mislim da smo podarili našem gradu jedan veliki uspeh. Posle osiguranog plasmana u Superligu, u Kragujevačkom klubu žele da do kraja prvenstva sačuvaju prvu poziciju na tabeli. Radnički, koji ima 2 boda više od drugoplasirane Kolubare, narednog vikenda igraće u Dobanovcima s ekipom Budućnosti, dok će u posljednjem kolu 19. maja dočekati Jagodinu.